Drugi se uopšte ne slažu. Strasti oko završetka šeste sezone reality zadruga se ne smiruju. Fanovi Jane Ćurčić i dalje su nezadovoljni što Aleksandar Nikolić je uspela da okupi više glasača da glasa za nju tokom glamuroznog zatvaranja imaginarijuma Šimunovcima po šesti put. Mnogi razvijaju teorije i ukazuju na njene greške koje su dovele da Ćurčićeva od omiljene zadrugarke na čijoj strani je bila gotova ceo region na ulasku vremenu sve više gubila podršku i nalazila na osuđivanje javnosti. Zorica Marković, njena zaštitnica u najgledanijem realitiju, ima svoju teoriju. Poznata pevačica krivi Milanu Kačovendu te otkrila u razgovoru sa Dušicom Jokoljović. Ti si ljuta na Milanu, pitala je Dušica. Da, jako sam ljuta na Milanu, to će tek objasniti na tenane dok prikupim i sakupim informacije da budem konkretna i jasna. Ako je to tačno, mislim da jeste, ona je jako loše odradila neke stvari. Mislim da je jako oštetila Anu, smatra Zorica. Misliš da je urušila njen imidž i dovela Anu na učešće u pitanje, pitala je Dušica. Apsolutno, nije meni za džabe postavljeno pitanje. Ja sam mislila, ljudi drugačije gledaju, shvatio, međutim, rekla je Zorica. Znači, bit će uzbudljivo, narod pita, pitala je Dušica. Apsolutno, ne da će biti uzbudljivo, nego će goreti, složila se Zorica.